Gledajte, pratili Profit, moje ime je Miloš Tanasković i da, upravo o tome želimo da govorimo. Želimo da govorimo kako dalje. Promene u koje verujemo, da li verujemo ili ne verujemo, da li se kriza toliko ušuškala u naše živote i u naše kompanije da neće da ode, ali Todorović sa svojim gostima. Da. Za moje goste uglavnom javnost je sklona da kaže da su razmaženi, da su mamini i tatini sinovi, da je njima lako sve u životu jer su im roditelji sve ostavili. A nekako i statistika protiv njih koja kaže da su oni uglavnom više skloni da uživaju u blagodetima i u plodovima rada svojih roditelja nego da i sami rade i nešto stvore. Međutim, da li je sve to baš tako? Mi ćemo danas pokušati da razbijemo te predrasude i ja bih odmah na početku želela da predstavim naše goste. Ja bih dodala na ceo ovaj uvod da su oni ipak lepi, pametni i uspešni mladi ljudi koji su se školovali u inostranstvu i vratili se u svoju zemlju Srbiju takođe da prenesu to znanje. Dakle, doktor Andrej Jerković, kompanija Soko Grup ili Soko Inženjering, znači predstavnik te takozvane druge generacije. Jedna mlada gospođica, Marijana Bajić, Afrodite Mod Collection, takođe sa nama i Aleksandar Vratonjić Gligorijević i njegova priča je vrlo interesantna. Ti si zapravo iz porodične kompanije otišao u jednu konkurentsku firmu, ali o tome ćemo malo kasnije da razgovaramo. Naredna priča i tekako bitna za zemlju Srbiju. Koleginice Nataša, izvolite. Da, mi vas zaista ovde sa ovog pulta s pažnjom slušamo. Govorili ste o promenama, to u ostalom jeste negde tema naše emisije, promena u koju verujemo. A ovde za mojim pultom 3 promene, ako ništa drugo, promena generacije. Takozvana druga generacija, naslednici, to je ono što vi ne volite da ja kažem, ali dobro, vi ćete me ispraviti ako zaista nije tako. I da li su vaši roditelji zaista verovali u vas? Vi ste jedna promena u koju su oni verovali ili nisu verovali? Ili su samo hteli da naprave ljude od vas po svaku cenu, daj da ih zaposlim, da nešto rade u životu? Oni valjda i dalje veruju u nas, jedino što nikad nije bila ideja da oni samo nas zaposle, već da ako si dobar i ako si bolji od onoga koga mogu da zaposle redovnim konkursom, onda možeš da radiš u firmi. Ako nisi dobar i ako ne znaš da radiš taj posao, onda ćeš raditi nešto drugo. Jedino što je stvarno to sloboda da imaš neka leđa i da neko može u nekom trenutku da ti obezbedi, što kaže, i štand za prodavanje viršlji ako treba, ako je to tvoja želja. Tako da oni su tu da nas podrže i da nam omoguće da radimo ono što mi stvarno želimo da radimo. Dobro, ali tvoja želja svakako nije bila da prodaješ viršlje. Interesantna tvoja priča. Ti imaš porodičnu kompaniju, zapravo tvoji roditelji, u kojoj si ti radio i shvatio si da ne možeš dovoljno da se usavršavaš, da se razviješ i tako dalje, otišao si u jednu konkurentsku kompaniju. Da. Pa ćeš da se vratiš u svoju kompaniju. Se to zove industrijska špijunaža ili šta? Molim vas, konkurencija ovo da ima u vidu koliko gleda emisiju. Pa, da, želja je da se vratim i naravno da je neophodno učiti zanat van sopstvene kompanije, jer uvek postoji naravno doza neke protekcije ili nekih drugih odnosa sa kolegama kada ste vi naslednikov sin ili ćerka. A tu su i te predrasude, to je upravo onaj uvod kako sam vas ja najavila i to je mišljenje šire javnosti. Andrej, evo damu ću ostaviti za kraj. Andrej, ono što je takođe interesantno kada je tvoja kompanija u pitanju, ti si doktor ekonomskih nauka. Kada si se zaposlio u firmi kod svog oca, koji je jedan od osnivača, počeo si da radiš u magazinu. Znači, bio si magistar magacioner. Kako si gledao na to u tom trenutku? Je li ti bilo krivo ili si mislio da je to zaista pravi put? Pa da mi je bilo krivo ne bih radio tu. Zaposlio bih se negdje drugo. Dobro, možda si mislio to ću ja 2-3 dana pa ću odmah u jednu direktorsku fotelju, ne? Nego kako je to bilo? Ne, daleko od toga. Smatram da je to prirodan, normalan put, jedini ispravan put. Mora čovjek da krene od nekih fundamenta, da se tako izrazi, znači od elementarnih stvari, da upozna kompaniju, da upozna biznis, znači od najnižeg nivoa, da bi mogao, ukoliko ima aspiracija, ako je sposoban, da može da nastavi dalje. Znači, sad to je, ja mislim, jedna potpuno normalna stvar i tome se ne treba stideti. I potpuno je prirodno da si ti sada na rukovodećem mestu u tatinoj firmi. Nemojte to u tatinoj firmi, znači ne volim da ističem, znači ja sebe smatram profesionalcem, znači sve što sam uradio smatram da sam radio... Zaslužio? Da li sam zaslužio, ja verujem da jesam, ali borba je uvek, znači ustajanje rano
uveče kasno se ide na spavanje, mora da se radi i da se radi, to je jedino. Ti teško da nosiš teret svojih roditelja? Ne nosim ja teret svojih roditelja. Ne, jel? Ja radim za sebe, za svoju porodicu radim. Znači sve što radim da bi moje porodici bilo dobro. Dobro, razgovarat ćemo još. Evo da pitam Aleksandru, ti si, kao i oni u ostalom, otišla iz ove zemlje Srbije, studirala si u inostranstvu, u Njujorku i vratila si se. Zašto si se vratila u Srbiju? Ili ti zaista stalo do te vaše porodične kompanije ili si možda mogla negde na nekom drugom mestu da tražiš svoj put? Pa, pre svega ja sam i otišla u Ameriku zbog svoje kompanije. Znači, ja sam otišla sa školom, završila sam modni marketing, žela sam tamo da ostanem neko vreme, prikupim znanje i onda to implementiram u svoje firme. Dobro, ti si tekako stručna za razliku od tvoje mame koja, kako si nam rekla, ne zna ni dugme duži, je li tako? Jeste. Dobro, ja sam sada završala modni marketing, znači ja ne znam da ušijem dugme, ali... Naučit ćeš. Naučit ću. U svakom slučaju školovala sam se za to, radila sam praksu u inostranstvu, prikupila znanje i sad ćemo... I šta radiš? Na kojoj si poziciji danas? Ja sam trenutno šef nabavke. Kako izgleda šta to znači? Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Kad ustaješ u ostalom? Da li dođeš na posao pre svih svojih radnika? Ne dolazim, dolaze ljudi pre mene, ja dolazim u 8 sati. Da, prikupljam informacije šta im je sve potrebno, nabavljam to kako bi proizvodnja mogla da opstane, zbog toga što je to lančana proizvodnja. Znači, ako nemaju materijale, to ne može da se proizvede, što znači ne može kasnije ni da se proda. Tako da dosta, to je jako veliki povezan lanac, mora to sve da bude organizovano i to je nešto što je kod nas škripalo u jednom vremenskom periodu, iz tog razloga sam ja tu došla kao, da kažem, dete osnivača, da promenim neke stvari. Sada ja naravno imam i udela i u marketingu, tako da nije... Ali želela bih da vas pitam, kako ostali zaposleni gledaju na vas u tim firmama, ako znaju da vaši roditelji rade tu ili su osnivači i tako dalje, kako vas gledaju? Ili ima tih predrasuda i dalje ili je to sad postalo... Andrej? Sigurno da ima predrasuda, ali je profesionalizam nešto što te predrasude razbija. Dakle, to zavisi samo od vas. Sad ne znam, Miloša, da li imamo još uvek vremena ili ćemo se kasnije vratiti na razgovor kako ovi mladi ljudi vide svoje kompanije u budućnosti i naravno kako vide ovu našu zemlju Srbiju. To je zaista pitanje na koje moraju da nam daju odgovore. Gospodin Gros, evo ovde smo sa mladom poslovnom elitom Srbije. Kada se pominje Srbija, uvek se predstavlja u negativnom smislu. Ljudi su otišli, žele da odu i tako dalje. Ljudi su pokupili neka zvanja, pokupili su iskustvo iz sveta, došli u svoju Srbiju. Vi ste čovjek koji je otišao da se potvrdi u Austriji i u tome ste uspeli. Kako vi gledate na sve ovo? Je li ovo nova promjena? Ja vrlo pozitivno gledam na ovo i smatram da bez obzira na sve, pre svega mlada generacija je osnov daljeg napretka. Iskustvo je vrlo, da kažem, vrlo važno, ali je mlada generacija danas mnogo prije sazreva, mnogo ima znanja i ovaj nedostatak novca koji je u Srbiji, on se samo može nadoknaditi sa znanjem i sa radom. To je ono najvažnije što danas treba da bude. I ovoj mladoj generaciji treba dati u stvari jednu veliku šansu i naročito treba da se država opredeli za to kako mlad čovjek danas koji završi fakultet ili bilo koju drugi zanat ili struku, kako može sam pokrenuti svoj biznis. Jer nije sve u tome da neko traži da ode da se zaposli, mladi ljudi imaju svoju kreativnu sposobnost i samo im treba dati šansu. Nije to, gospodine Gros, nije to problem u zemlji Srbiji. Problem je u tome kada je samonikli, kada je mali, kada se pokreće i tako dalje, likvidnost u Srbiji je na niskom nivou, nema platežne moći i veliki mogu da ih progutaju kad god hoće. Nije cilj otvoriti samo preduzeće. Kada je to u Austriji? Pa u Austriji je ipak... Ima start-up kredita? Ima, kako da ne, i posebno se sada u Austriji bave s tim da mladim ljudima kako dati podstrek da mogu
da mogu raditi i da samostalno pokrenu svoj biznis. Znači, to je moguće. Srpska mladosti, recite kako vam se čini ovaj razgovor i ova priča, ili ovo demagoška priča, ili verujete ovu priču, hoćete li se pridružiti poslovnom senatu i ovu glavno pitanje koje vam je uputila Nataša, možeš ponoviti. Dobro, da, jeste, kako vi vidite svoju kompaniju u budućnosti u ovoj zemlji Srbije, ovakvoj kakva jeste, ali evo ovo što je gospodin Gross govorio, u Srbiji ima dosta mladih, dosta uspešnih, dosta pametnih, kreativnih ljudi, ljudi od ideje, ljudi od akcije, ali nekako država ne daje dovoljan podsticaj. Pošto ste vi sad svi ljudi od biznisa, zanima me vaše mišljenje, odnos države prema vama. Aleksandre? Najprije, malo je stereotipno već da se isključivo i samo ili pljuje ili vadimo na državu, daj da uvijek očekujemo da nam neko nešto da. Baš tako, konkretno, pošto se ja bavim informacijnim tehnologijama cijel svoj život i smatram da je baš neophodna ta saradnja i ne mogu da kažem sa sigurnošću za sve industrije, ali definitivno u informacijnim tehnologijama, pogotovo na Balkanu, je saradnja nešto na čemu se radi već niz godina. Pa dobro, ali nešto konkretno urađeno. Da li si ti zadovoljan ili nisi zadovoljan? Eto, to je pitanje. Pa ja sam zadovoljan i ja promovišem i trudim se da što više učestvujem u raznim skupovima, događajima, da se spajamo sa ljudima iz regiona, da ako treba oformimo taj senat i da imamo mogućnost da zajedno sarađujemo i da tako ne zavisimo od barem i samo jedne države, nego neka tu propomogne još ponekad. Slažem se. Marijana, kako ti vidiš odnos države prema modnoj industriji, recimo, s obzirom na to da se tvoja kompanija time bavi? Da, pa što se tiče modne industrije, tu je bitna konkurencija. Znači, mi smo sada dobili konkurentne inostrane firme, naravno imamo i domaće, i ja mislim da u stvari to i podstrek da mi radimo još bolje i da možda i te mlade generacije pokažu šta znaju. Jer ako može da dođe Zara, Mango i ostali brendovi kod nas, zašto ne bi mogli i, ne znam, studenti koji završe fakultet da naprave neki svoj biznis? Zdrava konkurencija je uvek dobra, ali tako, Andrej? Kako vidiš svoju kompaniju u budućnosti? Imaš li neku projekciju? U zemlji Srbije to nezahvalno praviti projekcije. Šalim se, naravno. Znači, vrlo bih samo kratko rekao, nadovezao bih, znači, nemojmo se vadimo na državu, nemojmo da tražimo rješenja svojih problema, država samo treba da nas pusti da radimo. Da malo zavrnemo rukave i da se latimo posle, je li tako? Da budemo partneri. Znači, država interes da srpske kompanije rade, da se razvijaju, to je obostrani interes. Znači, samo ajde, pustite nas da radimo, malo. Ništa posebno, znači, malo fleksibilnosti, poreza i tako dalje, ajde, da ne širimo temu. A što se tiče vizije moje, svakako da želim da svoju viziju ostvarim u Srbiji, zato sam i ovde i želim da kompanija u kojoj radim da bude jedan lidera na ovom tržištu i u regionu zapravo, i šire. Mi vam to također želimo. Hvala vam mnogo što ste učestvovali u Profilu i Profitu. Miloše? Ja samo imam za Ivu Grossa još jedno pitanje. Evo, slušamo ove mlade ljude i kada možemo očekivati taj privredni senat i da li ćete uspeti na čelu sa gospodinom Erhardom Busekom da integrišete Balkan u okviru zajedničkog cilja i boljeg života? Da li to da očekujemo ili da kažemo pa onim lepim godinama? Ne, ja mislim da pre svega trebamo biti realni. Ova zemlja će sigurno doći u jednu poziciju razvoja. Treba samo biti sada strpljivi, okrenuti se ovim problemima. Meni jako sam na neki način zadovoljan ovim odgovorima mladih ljudi. Postoji potencijal. A što se tiče senata, taj senat privrede pre svega želi da pomogne da se međusobno privreda organizuje, jer to fali ovde u Srbiji, a s druge strane da se austrijsko i nemačko tržište putem senata tamo otvori prostor za jedan ofanzivniji nastup na tim tržištima. Puno hvala na učešću u emisiji, to smo mi, to je RTS. Gledajte nas i naredne subote, tačno 11 sati na drugom kanalu Radio Televizije Srbije. Do tada, doviđenja. Prijetno. Thank you.